U visini 65% budžeta sredstva će obezbediti i grad Kragujevac. 24% biće obezbeđeno od ustupljenih prihoda, a 11% iz transfernih sredstava Republike. Budžetski cilj je makroekonomska stabilnost, održivi i stabilni ekonomski razvoj i smanjenje finansijskog rizika Republike. Učešće kapitalnih investicija u idućoj u odnosu na ovu godinu veće je za oko 9 100, a u te svrhe planirano je 3 milijarde 639 miliona 329 hiljada dinara. Pored opštih javnih usluga i stambenog razvoja, ova sredstva treba da budu utrošena u izgradnju zgrade Zavoda za hitnu medicinsku pomoć, izgradnju javne garaže, Objekta filološko-umetničkog fakulteta, zatvoreni bazena, početak gradnje nove autobuske stanice, izgradnju dva obdaništa, potom gradnju i održavanje putne infrastrukture, komunalne i delatnosti od opšteg interesa. Nakon nešto više od dva sata rasprave o ovoj tački dnevnog reda, odbornici su usvojili odluku o budžetu sa 58 glasova za i 10 protiv. U nastavku rada usvojena odluka o proglašenju 2009. godinom Srpske industrije u Kragojcu, a povodom 120. godišnjice učešća Vojnotehničkog zavoda iz Kragovica na svetskoj izložbi u Parizu i osvajanja pet srebrnih i jedne bronzane medalje, 125. godišnjice od uključenja prve sijalice u čaurnici Vojnotehničkog zavoda i 70. godišnjice od montaže prvih automobila u Kragovicu. Godina Srpske industrije u Kragovicu biće obeležena programima koji će se odvijati tokom čitave 2009. godine. Pored nekoliko odluka iz oblasti komunalne delatnosti, odbornici su danas usvojili plan detaljne regulacije zastava automobile u Kragovicu sa izveštajem o strateškoj proceni uticaja plana na životnu sredinu. Ovim su stvoreni neophodni uslovi u delu zastave da italijanski Fiat uđe u rekonstrukciju i gradnju u Kragovicu prema ranije utvrđenom planu.